Poštovani gledalci, dobro večer i dobrodošli u 20. slagalicu 105. ciklusu. Vreme je da uživate sa nama narednih 20 minuta i da proverite svoje znanje. Ovo su naši večerašnji takmičari. Na poziciji plavog takmičara i večera sa nama Stojan Komazec. Dobro večer. Dobro večer. Kako ste, Stojane? Pa dobro. Lepo raspoloženi za još jednu borbu? Da, da. Dobro, to se vidi po vama i vidi se da vam prija ovde kod nas, čini mi se. Pa dobro, možda se kaže tako, da. Ja vam želim mnogo sreće večeras. Hvala. Njegov protivnik je na poziciji crvenog takmičara i zove se Faris Hadrović. Dobro večer. Dobro večer. Kako ste? Dobro, kako ste? Ja, odlično. Hvala na pitanju. Hoćete da nam se predstavite ukratko? Ja sam Faris Hadrović iz Novog Pazara, apsolvent učiteljskog fakulteta. Trenutno sam keramičar. Otac sam osmomesečne devojčice i sretno ženje. Divno. Idi. I sada beba prati tatu. Da. Sve šareno na ekranu, uživa. Voli skočke. Ja vam želim mnogo sreće večeras. Izvolite, vi ste na poziciji crvenog takmičara. Eto, upoznali ste naš večerašnji takmičarski par. Oni su naravno spremni za prvu igru, a to je slagalica. I večeras Stojan prvi bira slovo u slagalici. Izvolite. Stop. Stop. Slovo su G, A. Stop. Stop. N, B. Stop. Stop. Ž, O. Stop. Stop. M, V. Stop. Stop. O, N. Stop. Stop. O, C. Vreme. Vreme nam je isteklo, Stojane? 5. A vi, Farise? Takođe. Dobro, da čujemo, Stojana. Novac. Novaca vaša? Mnogo. A naša reč ima 10 slova, mnogo božac. Evo i drugog dela igre, birate vi, izvolite. Stop. Farisova slova su? Stop. Č, T. Stop. F. Stop. O. Stop, stop. I, Š. Stop, stop. P, I. Stop, stop, stop. L, I, A, R. Vreme. Vreme nam je isteklo, da vidimo šta su uradili naši takmičari. Faris ima reč od? 9 slova. 9, a vi? 7. 7. Da vas čujemo, Farise. Pročitali. Pročitali. Nažalost, vaša reč nije u infinitivu, a glagole priznajemo samo u tom obliku i zato ćemo čuti vas. Profili. Profili. A naša reč ima 10 slova i to je reč političari. I sada je vreme da se naši takmičari malo bave računom u igri Moj broj, a brojeve za računanje svakako na početku bira Stojan. Izvolite. Stop, stop, 467, stop, možete koristiti brojeve 3, stop, 8, stop, 5, stop, 3, stop, 10, stop i 50. Vreme.
Možemo da prekinemo? Odlično. Dakle, naši takmičari su uspeli da izračunaju tačan broj. Stojane, izvolite. U zagradi 50 minus 3, zatvorena zagrada, puta 10 minus 3. To je to vama 10 poena, a mi smo računali na isti način. Idemo odmah dalje. Farise, vaši brojevi su? Stop. Stop. Tražimo broj 518. Možete se poslužiti brojevima 1, 5, 7, 9, 15 i 100. Vreme. Može? Može, može. Prekidamo vreme, opet naši takmičari imaju tačan broj pre isteka vremena. Ovoga puta da čujemo Farisa. 100 puta 5, plus 15, plus 9, plus 1, minus 7. To je to, vama 10 poena. Mi smo računali ovako u zagradi 15 puta 5 manje 1 i sve to puta 7. Na redu je igra korak po korak. Evo čitamo prvi korak za vas, Stojane. Može biti porodična. Fotografija. Javite se. Fotografija. Nije već. Dalje. Idemo dalje. Može biti zajednička. Izvolite. Imovina. Ne već. Zabava. Ne, korak broj 3 glasi, to je piramida. Stojane? Vrh. Ne, Farise. Dalje. Evo četvrtog. A ima mauzolej. Izvolite. Grobnica. Grobnica. 17 poena za vas, upravo igri korak po korak. Evo još 3 koraka, ostalo da otvorimo. Može biti masovna, kod Bojića je plava i kod Danila Kiša je za Borisa Davidovića grobnica. I sada naravno i vi imate pojem u svom delu igre, a prvi korak do njega glasi. Njeno more je istočno. Izvolite. Kina. Kina, 30 poena za vas, Farise. Odlično. Da otkrijemo ostale korake. Njen sindrom je filmski, njen kalendar je lunisolarni, njeno pismo je basarni roman, njen zid je veliki, njena zastava je crvena i najmnogoljudnija je zemlja sveta, Kina. Naši takmičari su bili zaista odlični u prethodnoj igri. Evo, brzo smo došli do igre skočko. Počinjete vi, Stojane. Tref, tref, pik, pik. Da vidimo. Jedan pogođen nije na mestu. Pik, 3 herca. Dva pogođene nisu na mestu. Kocka, pik. Ne. Može opet samo. Može. Herc, pik, kocka, kocka. Da vidimo. Tri pogođena. Herc, pik, kocka, zvezda. Tri pogođene. Herc, pik, kocka, skočko. To je to. Poeni za vas, Stojane. Pari se, red je da i vi osvojite neke poene u ovoj igri, ili tako? Izvolite. Zvezda, zvezda, kara, kara. Jedan pogođen. Tri, pik, kara. Tri pogođene, odlično. Tref, pik, pik, kara. Da vidimo. Svi su tu, nađite i mesta. Pik, tref, pik, kara. Da li je ovo dobitna kombinacija? Ne? Pik, pik, trefkar. Ovo je dobitna kombinacija, poeni i za vas u igri skočko. Već dve igre za redom, svega jedan poen razlike. Da vidimo da li će se desiti neka promjena u rezultatu u igri ko zna zna. Počinjemo. Kako se nazivaju reči suprotnog značenja? Stojane? Antonimi. Tako je. Idemo dalje.
u kom je muzičkom žanru Vasilija Radojčić stekla popularnost? Stojane? Starogradska muzika. Šta vi kažete? Klasično. U izvornoj narodnoj muzici. Idemo na treći. Kako se zvao francuski matematičar i fizičar Poincaré? Zvao se Andri. Idemo dalje. Mešanjem kojih boja se dobija narandžasta? Parise? Crveno-žuta. Tako je. Idemo dalje odmah. U kojim se delovima biljke odvija proces fotosinteze? Zelenim, drvenastim ili i jednim i drugim? Parise? Zelenim. Tačno. Idemo na naredno pitanje. Koje je godine svrgnut sa vlasti predsednik Rumunije Nicolae Ceaușescu? Stojane? 1989. Tako je. Idemo na sedmo. Ko je autor romana Vreme čuda? Stojane? Dobrica Ćosić. Borislav Pekić. Idemo na osmo. Ko je režirao film Crni bombarder? Stojane? Goran Marković. Ne već. Šotr. Darko Bajić. Idemo na devetom. Jedna reka u Južnoj Africi zove se kao jedan važan posao u poljoprivredi. Koji? Izvolite. Oranje. Tako je. I poslednje pitanje za večeras glasi. U kom se sportu proslavio Branko Oblak? Šta kaže Stojan? Fudbal. Tačno. Razlika u poenima naših takmičara u ovom momentu zaista nije velika, iznosi svega 6 poena, što znači asocijacije će danas presuditi pobednik. Izvolite, birate polje. A2. A2. Aristotel. Pa Aleksandar Veliki podao. Ne. Ko je vaše, Farise? Šta ste rekli? A1. A1. Nauka. Filozofija. Kako? Filozofija. Ne. Idemo dalje. A3. Formalna. Pod A, filozof. Ne, Farise. B4. B4. L? Autoškola. Kako? Autoškola. Ne. B3. Magnetna. Pod B, rezonanca. Ne, Farise. A4. Matematička. Pod B, indukcija. Tako je. Kolona A, konačno, ili dalje? Električna, konačno. Ne. Idemo dalje. V4. V4, pranje. Konačno Nikola Tesla. Ne. Farise. V3. Krvni. Pritisak. Ne. V2. Laboratorija. V sud. Sudovi. Indukcija, konačno. Elektromagnet. Ne, idemo dalje. G4. G4. Punktualan. Dalje. Izvolite G3. Vi. Kao sat. G tačan. Tačan. Sudovi, indukcija. Konačno. Rezultat. Ne. Šta kažete vi, proces. Faris? Kako? Konačno proces. Ne. Stojane. Možemo dalje? Zaključak. Zaključak. Rešenje kolone A, logika. Konačno rešenje, zaključak. Logički zaključak, induktivni zaključak. Zaključak se izvodi iz sudova i tačan zaključak. Da vidimo šta će se desiti u ovoj poslednjoj asocijaciji. Svi smo nestrpljivi. Farise, otvarate polje? B4. B4, bombona. Dete, pod B. Ne. B3. Brisanje. B, guma. Guma, konačno. Zamena. Ne. Farise. A4. Pištolj. Možda konačno kosa. Ne. A3. Leteći. Vazduh. Pod... Ne. A2. Niski. Start. Start. Guma. Pneumatik. Ne. V4. V4, puška. Pod V, metak. Ne.
V3. Banja. Banja, puška. Dalje. Idemo dalje. V2. Struja. Pod V, vazduh. Vazduh. Start, guma, vazduh. Možemo dalje. Pneumatik. Ne. Pari se. V4. Štikla. Šta kažete? Da nije pritisak, konačno. Nije. G3. Kalup. Cipela, G. Cipela, konačno. Đon. Đon. Fudbalski start Đonom, vrsta Đonova, gumeni Đon i vazdušni Đon i cipela sa Đonom. Bila je ovo izuzetno zanimljiva emisija TV Slagalice večeras, da vidimo kojim se rezultatom završava. 104 poene večeras osvojio Stojan, dok je Paris osvojio 79 poena. Naravno, svi takmičari, učesnici 105. ciklusa dobiju od izdavaštva RTS-a u divnu knjigu koja se zove Znameniti Srbi u anegdotama. I večeras ova knjiga ide Farisu. Ja bih želela da vam čestitam bez obzira na rezultat, zato što ste bili zaista dobri. Hvala puno. Malo je trem učinilo svoje, malo gospodin preko puta mene koji je stvarno jako dobar takmičar. Nadam se da je ovo samo jedno lepo iskustvo za mene, da će opet doći. I mi se nadamo. Zaista ste dobar takmičar i sve vreme je bilo neizvesno. Nije se znalo ko će pobediti. Na kraju asocijacije su donele Stojanu pobedu, ne vama. A kad je rešavam kući, mnogo je lakše. Verovatno zbog pritiska, ali zadovoljan sam za prvo učešće u bilo kom kvizu televizijskom. Dosta sam zadovoljan. I treba da budete zadovoljni. Hvala. Uživajte uz nas svake večeri sa vašom porodicom. Naravno. Mi vidimo se, nadam se opet. Da. Stojane, izborili ste se za pobedu. Pa eto, da. Miš protivnik je bio jako dobar, ali sreća je malo presudila i to je to. Dobro, bile su asocijacije na vašoj strani večeras? Pa eto, da tako kažem. Vrlo malo, ali eto, da. Ono što je svakako sigurno jeste da se vi družite sa nama sutra uveče. Da, da. Mi se vidimo, lepo se odmorite i vraćate se na poziciju plavog takmičara. Može? Može, može. Poštovani gledalci, nadamo se da ste uživali i u večerašnjoj emisiji TV Slagalice i naravno pozivamo vas da se družite sa nama i sutra uveče možda bude opet zanimljiva emisija. Sve najbolje, prijatno.